Analizirali smo situaciju i došli do zaključka. Srbija će nastaviti da insistira na očuvanju mira, pune stabilnosti i sigurnosti, ali i punoj sigurnosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Smatramo neprimerenim izjave u kojima se Beograd i Priština izjednačavaju i krivica prebacuje na obe strane. Srbija je uvek spremna za nastavak dijaloga u Briselu, ali neće da prihvati rešenje nametnuto jednostranim kriminalnim akcijama. Istakao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić i naveo da Savet za nacionalnu bezbednost traži hitan odgovor Evropske unije na pitanje postoji li briselski sporazum u pravnom prometu ili ne, kao i kada će biti formirana zajednica srpskih opština koja je srž ovog sporazuma. On je preneo da je jutros razgovarao i sa ambasadorima zemalja Kvinte o tome kako bi trebalo da izgleda tobožnje kompromisno rešenje. Odbio sam to rešenje jer to nije kompromisno, već je rešenje koje bi unižavalo Srbiju. To je rešenje kojim bi 70% onoga što su nameravali da rade Albanci na administrativnoj liniji oni zaboravili, ali bi uveli 20-30% drugih mera. Za odbijanje sam dobio saglasnost Saveta za nacionalnu bezbednost. Odbacio sam to jer sam sit politike svršenog čina. Ne može tako da se razgovara sa Srbijom, rekao je predsednik Srbije i istakao da je povlačenje svih trupa sa severa Kosova i Metohije jedino rešenje za ovu situaciju. Povratak na pređašnje stanje, a onda da idemo u Brisel da razgovaramo o svemu, naveo je predsednik Vučić i dodao da je Srbija uvek spremna za razgovor. On je rekao i da Srbija poziva Evropsku uniju, Veliku Britaniju i Sjedinjene Američke Države da utiču na Prištinu da poništi protivpravnu presudu Ivanu Todosijeviću. To smatramo sledećim mogućim razlogom za veliku krizu, možda najveću do sada, naglasio je predsednik Vučić i objasnio da je tom presudom direktno prekršen briselski sporazum, jer je u veću sudija trebalo da budu dvojica Srba i jedan Albanac, ali da takvo veće nikada nije ni bilo formirano. Ili će Priština ukinuti tu presudu ili smo dobro razumeli da Priština ima podršku za iseljavanje Srba i srpskih porodica i u skladu sa tim ćemo reagovati drugačije, rekao je Vučić. On je najavio da će se moguće dodatne mere koje bi naša zemlja sprovela u cilju zaštite svog naroda i svog suvereniteta razmatrati u narednih nekoliko dana. Želimo da pokažemo dobru volju i ostavimo vreme nekima u Prištini da promene svoje loše odluke. Ukoliko ne budu želeli, mi ćemo donositi mere u cilju zaštite interesa Republike Srbije i ja sam o tome obavestio i članice Kvinte i predstavnike Evropske unije. Istakao je Vučić i ponovio da nećemo prihvatiti politiku svršenog čina.